Već 4 godine Stefan Subotić iz Belegiša se bori sa leukemijom. Decembra prošle godine Stefan je primio koštanu srž od svoje majke. Nažalost, Stefanu se bolest u malom procentu vratila u krv. Stefan je i dalje hospitalizovan u Nemačkoj i usled određenih komplikacija terapija mu je prekinuta, a lekari se bave njegovim trenutnim stanjem, saznaje Radio Televizija Stara Pazova od najbližih članova porodice. Ipak, postoji trajno rešenje da bolest bude pobeđena, a ono košta 400.000 evra. Poražavajuće je i strašno je kada morate da molite za život svog deteta, a mi drugog načina nemamo. Dobili smo informaciju od profesorke koja nas je malo podigla psihički i dala nam nade za život, dala nam nade da će Stefan biti dobro. Postoji novi način terapije koji se radi sopstvenim ćelijama i koji je vrlo uspešan i koji je trajno rešenje za Stefanovu bolest. Molim vas, pošaljite SMS, donirajte, šaljite informacije dalje. Jedini način nam je to. Hvala vam od srca. Na svemu. Da bi Stefan primio lek potrebno je još 260.000 evra, i to do 20. septembra. Pošaljite poruku sadržine 360 na 3030 i budite deo akcija koje za Stefanovo ozdravljenje organizuju Humani ljudi. Cela Srbija će šetati 11. septembra i tako obeležiti Dan pešačenja. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova u šetnju će krenuti u 10 časova od spomenika heroju Janku Čmeliku stazom ka Novoj Pazovi, dok će planinarsko društvo Mačak Banovci Dan pešačenja obeležiti šetnjom koja će takođe početi u 10 časova na izlazu iz Starih Banovaca prema Belegišu. Ove godine će šetnje biti i humanitarnog karaktera jer će u našoj sredini svi šetati za svoje i zdravlje Stefana Subotića. Odaberite rutu Stara Pazova, Nova Pazova ili Stari Banovci, Belegiš. Bitno je da se pokrenete i podržite Stefana u životnoj bitci. Humanitarna organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović vas poziva na Dečiji festival 300.000 osmeha za Stefana, koji će biti održan u subotu 11. septembra od 16 časova na Trgu doktora Zorana Đinđića. U specijalne goste, štandove bogate proizvodima i nagradnu tombolu, organizatori obećavaju lepo druženje sa jednim ciljem – da pomognemo Stefanu Subotiću. Pokrovitelj Dečijeg festivala je opština Stara Pazova.